Šta je to crna magija? Crna magija je energija kojom se služe vračare, magovi, okultisti i ljudi slični njima. Moći kojima oni raspolažu dolaze od samog đavola, a njihovi bliski saradnici jesu demoni. Ovakvi ljudi možda žive i u vašem komšiluku, a da vi toga niste ni svesni. Postoje osobe koje su spremne da zbog ljubomore i zlobe bacaju čini i kletve kako bi naudile drugima. U ovoj epizodi ćete čuti upravo takve priče. Tema ove epizode su priče naših prijatelja kanala, njihova iskustva sa crnom magijom. Svoje priče mi možete slati na mail, Instagramu ili dolu u komentarima. Dobrodošli dragi prijatelji na Vilin TV, mesto gde su nadprirodne pojave naša svakodnevnica. Spremite se za prvu priču. Zdravo, zovem se Nenad, imam 24 godine. Želeo bih da podelim paranormalno iskustvo. Lično sam svedok ovoga što ću sada ispričati. Svakako će mi biti drago ako pročitaš, jer je priča istinita. Imam samo jednu molbu. Kad budeš čitao, likovi i lokacije samo da se izmene. Moja majka je rodom iz sela u centralnoj Srbiji. Ja sam voleo da idem tamo. Često sam išao preko raspusta. Godinama živimo u gradu. Na selu su joj ostali roditelji, majka i otac, sestra, brat, bratovljeva žena i njihovo dvoje male dece. Bila je to jedna velika porodica. Veliko gazdinstvo, mnogo posla, retko kada su svi na okupu. Verovatno zato niko nije obraćao pažnju na određene sitnice, dok to nije preraslo u nešto krupno. Kada su stvari postale veoma ozbiljne, tada je već bilo kasno. Tada su svi primetili da situacija nije za igranje. Ja sam mnogo voleo da idem na selo. Svaki letnji raspust sam išao kod njih na selo. Tamo sam sedao po 20 dana, da budem malo sa njima jer se retko posećujemo. Također sam voleo da radim, da pomažem na selu, pogotovo ujaku. Majkina sestra koja živi sa njima je godinama razvedena. Dok je bila udata, živela je sa mužem u gradu. Posle razvoda, ona je sa mužem izgubila svaki kontakt. Tetka je taj razvod lakše podnela nego on. On je bio jako besan, ljubomoran. Proveravao je tetku non stop da li ima nekoga. Proveravao je gde se kreće. Stalno je zvao, dolazio, pretio, vikao, pravio razne scene. On je preminuo 2017. godine od srčanog udara, a do tada tetki mira davao nije. Pored toga što je pretio da će se osvetiti i da će je fizički povrediti, koristio se nekim, da kažem, vrlo neuobičajenim metodama. Tetka kada bi ujutro ustala, na prozoru je nalazila čudne predmete i stvari. Na to u početku nije obraćala toliku pažnju. Samo bi ih pokupila i bacala u đubre. Te 2017. godine je on umro malo pre početka letnjeg raspusta. Inače se zvao Dimitrije, zvali su ga Mitke. Kada sam otišao na selo, kao što radim svake godine, ostajem po 3-4 nedelje. Kada sam stigao, prošlo je samo 20 dana od Mitketove smrti. Tada je počelo da se nešto čudno događa. Sa tetkom se nešto dešavalo. To niko iz porodice nije primetio. Jedino je ujak primetio da sa tetkom nešto nije u redu. Treće veče od mog dolaska, tetka je nestala. Odjednom joj se gubi svaki trag. Zvali su sve redom, proveravali gde bi mogla da bude. Tražili je svuda, ali ništa. Ukućani su počeli da slute na najgore, da je zbog tuge otišla i digla ruku na sebe. Srećom, to nije bio slučaj. Dede je otišao na tavan da uzme nešto i upravo tamo zatekao tetku. Ona je ležala na podu i tresla se, kao da je bila u nekom transu. Dede je odmah laknulo kada je opipao puls. Blago je lupao po obrazima da je probudi,
a kada je probudio, ona je počela da vrišti. U panici je počela da pominje neke ljude senke koji dolaze po nju da je vode. To sam i ja takođe čuo. Jedva smo je smirili. Iz nekog razloga je bila prestravljena i stalno je pominjala te ljude senke. Naredne noći bio sam probuđen nekom bukom. Između 3 ili 4 sata ujutru sam se probudio, jer sam čuo buku iz tetkine sobe. Otišao sam da proverim šta se dešava. Zatekao sam isti prizor kao i deda, samo što je ovog puta tetka plakala. Narednih dana postalo je sve gore. U toku cele nedelje je pokušavala kasnu noć da pobegne iz kuće. Izgledalo je kao da je mesečarila. Hodala je tako bez cilja, nesvesna sebe i okoline. Kada je presretnemo i probudimo, uvek ista priča o ljudima senkama kako dolaze po nju. Zovu je i mame napolje, a ne seća se ničega, ni kako je došla do ulaznih vrata. Onda se situacija malo smirila. Narednih par dana su prošli bez ikakvih problema, kao da se sve vratilo u normalu. To je trajalo sve do poslednjih nedelju dana, do isteka 40 dana nakon smrti. Pre isteka tih 40 dana, tetka je opet nestala. Deda je odmah proverio tavan, ali ovaj put je tamo nije našao. Mi smo je tražili svud redom, zvali smo sve koje smo znali, pomagali su nam i ostali ljudi. Rano ujutru našao je njen ujak kako leži pod praznim i pocepanim džakovima. Inače njen ujak Miroljub živi dosta dalje od nas. Isti prizor, ista priča, sve. Samo ovog puta je govorila da su ti ljudi senke bili mnogo bliže nego prethodnih puta. Isto se ne seća kada i kako je dospela tu. Svima je ovo bilo veoma čudno, pa smo posumnjali da je umešana đavolja rabota, odnosno magija. Kada smo došli kući i tetka došla sebi, pitali smo je da prevrne celu sobu na glavačke. Sumnjali smo da je tu podmetnut neki stran predmet. Tada smo našli parče tkanine, odnosno deo muške košulje. Pitali smo je, ona je bila sigurna da ona to nije ostavila. To je bila zgužvana tkanina za motuljak sa čudnim sadržajem. Kada je ujak otvorio taj zamotuljak, svi smo ostali u šoku. Unutra se nalazile razne stvari, dlake, nokti, sasušena krv i neki prah brown boje. Jasno je bilo da se tu radilo o nekoj vrađbini. Sav ovaj morbidni sadržaj je ukazivao da je u pitanju crna magija. U to nije bilo nikakve sumnje. Kada je došlo 40 dana, svi smo otišli na grob. Pa i tetka. Niko nije očekivao da će ona poći, posle svega što je priredio bivši muž. Nosila je buket, ostavila ga na grob, prekrstila se 3 puta i zapalila sveću. Takođe se pomolila za pokoj njegove duše. Posedeli smo malo i vratili se kući. Nakon toga se sve vratilo u normalu. Tetka više nije imala napade. Nije pominjala ljude senke i nikad se ništa slično nije ponovilo. Jedna baba u mom selu bavi se vrađbinama. Za nju postoji podeljeno mišljenje. Jedni kažu da je dobra, drugi da čini loše. Ona zna i da skida magiju, a ume i da baca kletve. Jako je opasna. Jednom prilikom je pričala o tome šta je činila. Otišla je kod komšinice i rekla je da je nekom skidala magiju i da je bacila na raskrsnicu u mom selu. Ta komšinica nije mogla da izdrži i kasnije je prenela tu izjavu mojoj babi. Ona je rekla sledeće. Bacila sam neke činje na raskrsnicu. Videla sam da je posle Milenko prošao tu, odnosno moj deda. Ubrzo nakon toga se deda razboleo. Bio je potpuno zdrav i samo odjednom ga je udarila bolest. Vodili smo ga kod svih mogućih lekara.
nije pomoglo i kroz par meseci umro. Deda je umro 2005. godine. Kod nas je običaj da se trpeza postavi na grob pokojnika. Kada je preminuo, na sahrani je bilo prisutno mnogo ljudi. Došla je i ta baba što je bacala magiju i donela dva muća jaja na grob. U jajima su bili pilići, čija se tela još nisu potpuno formirala i razvila. Moja mama je to videla, uzela jaja i bacila ih. Zatim, nakon trpeze na grobu, ide se kući na ručak. Svi prisutni odlaze na ručak da se pojede nešto i popije, takav običaj, šta znam. Te noći, u jedan sat iza ponoći, ista ta baba vračara je dovikivala moju babu. U sred noći je došla i dozivala je. Sećam se da je moja baba uletela kod nas u sobu i rekla nam baš ovim rečima. Ne odazivajte se, ko se odazove, sledeći je. I to je prošlo tako. Ona baba je dozivala, vikala s polja. Mi smo ćutali i pravili se da ne čujemo. Dozivala je tako donekle, pa je na kraju odustala i otišla. Ujutru kad smo se probudili, moji su za stolom pričali o jučerašnjem događaju. Ja, kao radoznalo dete, slušao sam sve šta pričaju. Moja mama je pitala babu, zašto te je zvala ona baba i što se nisi odazvala? Ona kaže da je ta baba najveća veštica u selu. Pričala je da ona zna da baje, da skida vrađbine, ali i da ih pravi. U tome je najbolja. Ja sam sve to slušao. Rekla je, i ako bi se odazvala, onda bi ona bila sledeća. Ona bi sledeća preminula. Rekla je još i da se nikome ne odazivamo u gluvo doba noći. Ko god da zove, najbolje je da ćutimo i da ne odgovaramo pozivu. Nakon toga, kada je došlo 40 dana, došla je ta ista baba. Ona nam je uzela jabukovo sirić iz kuće. Bilo je još malo ostalo u flaši. Uzela ga je pod izgovorom da hoće da kupi isto, ali ne može da zapamti ime proizvođača, pa da ponese kao uzorak. Kao ta flaša da joj bude podsjetnik. U toj gužvi niko nije ni obraćao pažnju na to i svi su na tren zaboravili čime se ona zapravo bavila. Možda iskoristila svoje umeće kako bi nas prevarila, ko bi znao. Mada pre mislim da smo bili rastrzani i u žurbi zbog priprema oko dedinih 40 dana. Iskoristila je našu nepažnju. Ona je uzela to sirće, uzela je flašu i niko nije ni provalio njene namere, niti obraćao pažnju. I to se tada na tome završilo. Nakon toga, u periodu od oko 2 godine, na našem domaćinstvu desio se veliki pomor životinja. Nama su počele da umiru životinje. Iznenada se razbole i uginu za samo par dana. Počela su da se rađaju mrtva tela jaganjci. Čak i jedna krava poginula, to je slomila kičmu. Nisu davale mleko, pa nismo mogli praviti sira i kajmak. Uvek smo imali najbolje mlečne proizvode u selu i to su svi znali. Ja se svega toga sećam jer sam odrastao sa tim životinjama. Svaki put sam pitao zašto su bolesne, zašto mi je jagnje umrlo. Bilo mi je mnogo žao jer sam bio vezan za njih. Niko mi tada nije davao objašnjenje, ali je svima bilo jasno ko stoji iza svega toga. U roku od 2 godine moja baba dobija rak. Zatim, greškom lekara se njeno stanje dodatno komplikuje. U trenutku pre smrti rekla je mojoj mami. Sve nam je ona veštica uništila. Čuvajte se i čuvajte imanje. Mislila je na onu babu vračaru. Moja baba je preminula 2012. godine. Ta druga baba, veštica, umrla je sledećeg leta. Na našem imanju sada je sve normalno. Sada je sve super i tako već godinama unazad. Sredili smo to, ne ponovilo se. Eto, to mi je jedno lično iskustvo.
kakvi su to čudni predmeti koje je tetka nalazila na prozoru? Zašto ih je baš ona našla? Zašto je počela da mesečari? Zašto je spominjala ljude senke? Ko su oni i šta su želeli od nje? Zbog čega su je proganjali? Da li su to demoni? Kakav je ono zamutuljak koji je ujak pronašao u tetkinoj sobi? Zbog čega se tu nalazile dlake, nokti i druge neobične stvari? Da li je ovo vrađbina? Da li je to razlog zašto je tetka padala u trans i zašto su je napadali ljudi senke? Šta mislite, ko je pravio ovu magiju? Kakva je bila vrađbina koju je ona, baba, bacila? Zbog čega je to bilo baš na raskrsnici? Kako je to prešlo na dedu i kako je moguće da ga je to ubilo? Zašto je vračara donela ona jaja na sahranu? Da li je i to bila vrađbina? Zašto je tražila sirće? Da su je odbili, šta bi se desilo? Da li su zbog nje počele da umiru životinje na imanju? Da li se i baba razbolela zbog nje? Šta mislite, kako je umrla ta baba veštica? Sigurno ne mirno i bezbolno. Šta mislite, gde se sada nalazi njena duša? Odgovor je jasan. Šta vi mislite o tome? Napišite mi svoje mišljenje dolu u komentarima. Šta je to crna magija? Crna magija je energija kojom se služe vračare, magovi, okultisti i ljudi slični njima. Moći kojim oni raspolože dolaze od samog đavola, a njihovi bliski saradnici jesu demoni. Ovakvi ljudi možda žive i u vašem komšiluku, a da vi toga niste ni svesni. Postoje osobe koje su spremne da zbog ljubomora i zlobe bacaju čini i kletve kako bi naudile drugima. A mi smo u ovoj epizodi slušali upravo takve priče. Ovo su bila vaše iskustva sa crnom magijom. Hvala našim prijateljima na odličnim pričama. Hvala vam od srca na pričama koje ste mi poslali. Ukoliko i vi imate neku priču ili znate doživlje vašeg rođaka, prijatelja ili komšije, slobodno napišite dolu u komentarima ili mi pošaljite na mail. Također me možete zapratiti na Instagramu. Slobodno mi se možete javiti porukom i poslati mi vaše paranormalne priče. Dragi prijatelji, hvala vam na pažnji. Nadam se da ste uživali u pričama koje ste slušali u ovoj epizodi. Ukoliko jeste, zamolio bih vas da lajkujete ovaj video, kao i da ostavite svoj komentar. Novim prijateljima kanala želim toplu dobrodošlicu. Ukoliko volite ovakve priče, onda je ovo pravi kanal za vas. Zamolio bih vas da mi učinite uslugu i da se subscribeujete na kanal. Ovo je Vilin TV, a dobro znamo da je to mesto gde su nadprirodne pojave naša svakodnevnica. To bi bilo sve za večeras, dragi prijatelji, a mi se vidimo vrlo brzo i družimo uz nove paranormalne priče. A do tada, pozdrav!